I dok neki pokušavaju da se vrate normalnom životu i obavezama, glumica Lidija Vukićević tih problema nema. Ona je počela da glumi u popularnoj seriji Igra sudbine, a samo za naše kamere otkrila je kakvi su joj planovi. Nema čoveka koji za glumicu Lidiju Vukićević nije rekao za tu ženu vreme je stalo. Mnogi kažu da se nije promenila uopšte i da izgleda kao klinka. A evo šta Lidija kaže na to i u čemu je tajna njene lepote. Ja mislim da je to sve pitanje iznutra, ali zaista mislim da je to. To nije nikakvo filozofiranje, nego je prosto kako zračiš, tako privlačiš. I naravno nega. Mislim, sad moramo da se i na taj deo osvrnemo. Ja sam neko ko se neguje od rane mladosti, dakle od svoje 15. godine sam tako naučena od majke i sestre i ja da moramo da se negujemo. Shodno našim godinama smo koristile kreme, higijena na prvom mestu, ali prosto mislim da je tu negde odnos prema životu i ono što nosite u sebi. Ja sam strašno vesela osoba, inače uvek i kad sam sama i kad sam u kući i kad sam u društvu, znači u kojoj god varijanti, ja sam neko koji je optimističkog duha, čak ne optimističkog duha kad su mi sve koze na broju i kad je sve u redu, nego i onda kad je teško, e tad je važno biti optimista i tad se poveđuje. Tako da ja sam zaista nepopravljivi optimista i nekako romantik, ali ne i patetik, ali sam neko ko, kako da kažem, širi tu pozitivnu energiju i verujte, družim se isključivo sa ljudima koji isto šire pozitivnu energiju. Ja ne mogu da sa nekim ko mrači i ko vam upropašćava svaki trenutak. Ona tvrdi da svojom pozitivnom energijom privlači i osvaja ljude. Pa mislim da je to mnogo važnije nego sam fizički izgled. Postoje muškarci kao i žene koji uopšte ne izgledaju lepo, ali u koje se zaljubite ovako. Zato što imaju tu energiju, zato što imaju taj stav, zato što to je ono što privlači ljude. Dakle, na prvi pogled može neko da kaže neko lepo izgleda, ali ako nema iza toga sve ono što čini jednu ličnost, onda to ostaje samo na tome. To je to takozvano voštano. Ja mislim da je sve to drugo mnogo važnije, ali naravno prijatno je ako postoji taj fizički izgled. Čuvenu floskulu "uživam u životu" Lidija stvarno primenjuje i kaže da pokušava u svemu da vidi lepšu i bolju stranu. Laska mi, naravno da mi laska i prija mi i prosto ne dam se, otimam se vremenu, ali bez namere, bez zaista namere. Verovatno kad bih to radila pošto poto da to ne bi bilo tako. Ja samo znam da živim i da uživam u životu i u svakom trenutku. I prosto uživanje i živeti život ne znači samo reći to, nego zaista ponašati se tako. Meni je sve uživanje u životu. I ja se trudim da uvek okrenem na onu lepšu stranu. Tako da verovatno i to ima uticaj. Za sebe kaže da je neposredna i da sa svima nađe zajednički jezik. Gde god odem u prodavnicu i odmah krenem priču sa ženama, na pijaci. Pijacu znam apsolutno celu. Znači svaka tezga imam svoje neke te poznanike sa kojima sedim. Probamo mi ajvar kad je sezona ajvara, probamo sir, kajmak. Ostanemo nekad i po moja deca znaju obično da kažu, a ideš na pijacu, sad ću se vratiti za 2 sata. Jer ja volim da provodim to vreme sa tim ljudima koji su potpuno iz jednog drugog sveta. I mene oni relaksiraju i oni me opuštaju, tako da uvek sam spremna na razgovor. Na sinove je veoma ponosna, a kaže da je bila veoma posvećena deci i da je u svakom trenutku bila uz njih. Ja sam se zaista bavila ozbiljno decom, ali ne na onaj način da sam, svaka majka voli svoje dete, to je, tu nemamo šta da komentarišemo. Ali prosto tu ljubav majka mora da zna da kanališ. Znači mora da zna da kanališe i ja sam od onih žena koja uvek govorila ne moram da imam svaki dan skuvano supu i supino meso, ali svaki dan moram da imam razgovor. Svaki dan moram da ih osetim negde, da pogledam, da vidim šta se dešava sa njima. Onda kad su bili u pubertetu i u njihovom odrastanju. Sad isto, ali sad je to potpuno druga priča, sad su oni svoji ljudi već i tako i meni je mnogo, mnogo lako sada zato što sam mnogo davala u njihovom odrastanju, ali od prvog dana rođenja. Dete se vaspitava onog trenutka kad se rodi, čak kažu i u stomaku, ali hajde da kažemo od prvog dana rođenja. Nema vaspitavanja od 15. od 16. kao kad ono zna,
kad ono zna sve ono što ne valja ili sve ono nešto što je negde pokupio i teško je to ispraviti. Dakle, dete morate da vaspitate i da se bavite decom od onako kad se rodi. Deci se ne meša u ljubavni život, a kaže da joj epitet stroga svekrva nikako ne pristaje. Pa kakvi crno to stroga svekrva, ja sam srećna kad su oni srećni. Ja recimo imam starijeg sina koji, na primjer, ima devojku, od sve njegove bivše devojke su moje dragi, kako kažem, nego kažem prijateljice, ali deca koji dan danas dolaze kod mene, sa kojima se ja čujem, pričam. Ja sam tu veoma fleksibilna, nikada im se u izbor nisam mešala, mogla sam da kažem neku konstataciju svoju ako hoće da poslušaju. Nisam od onih majki koja je napadna, nisam od onih majki koja pošto poto hoće da istera svoje. Mislim da to ne treba ni jedna majka da radi, pogotovo kad su muška deca u pitanju. Nikada nisam želela od svojih sinova da napravi maminu decu i to se vidi, to devojke vole i zato oni imaju sreće u ljubavi. Za Lidiju trenutno nema odmora, jer uveliko snima seriju Igra sudbine. Mnogo mi se dopada uloga koju imam, zato što je negde, onako kako me ljudi doživljavaju, iznenadiće se. A zapravo ja to u biti jesam. Ja sam to neka razdragana osoba, stalno nešto u nekom, u potrazi za nečim, zaradoznala i upravo takvu ženu igram. Igram jednu onako malo vuče na neku nedovoljno, nije dovoljno ona ni lucidna, nije dovoljno ona u nekim stvarima ni pametna, ali ona zna šta hoće u svakom slučaju. Tako da ne mogu da otkrijem ulogu zato što publika željno iščekuje da se ja pojavim i da vide koga ja to zapravo igram, tako da ne bih otkrivala, ali sam sigurna da će dobro da se nasmeje i da će publika da bude radosna onog trenutka kad se ja pojavim, što im ja želim, pogotovo u ovom vremenu kako je danas, da to tako i bude.